ponovo se vraćam u igru, izvinite zbog ovog. Znači, ovo mi ne radi pošto imam modove. Ono mi ne radi, ali evo mi nastavljamo dalje. Mara. Mislim da me stavio gdje sam teo. Znači da vidimo. Jeste, evo ga. Praktično stavio 160 km/h, stavio me sam već vjetar prošao. Izbacilo, ali evo opet se stižemo tu dok smo stigli. Isto ko malo pre. Thank you.
super. Evo ga žmar. Sad sam nivo 6. Sutrašnju epizodu će da vidimo kada će neka veća to da bude. Znači ovo je sad još 8. epizoda. 6. nivo. Sad idem ka 7. nivo. Da uskoro se još malo pa stižemo do našeg odredišta. 4 časovi 37 minuta do sledećeg odmora, 6 časa i 9 minuta, super. A nije onda ovdje vreme da odvezem, da stavim teret. I da se, će da stavim teret i vidimo se. Onda držim papučicom gasa, kad vozim 80, onda stajim tempomat jer ne mogu da vozim 80. Thank you.
za ovu epizodu. Vidimo se u sutra 9. epizodu. Pozdrav!